Čuli ste da je u ponedeljak u Beogradu 12 sati održan sastanak odbora za proslavu Milanskog edikta na nivou Republike. Kopredsednici su patrijarh Irinej i predsednik Republike Tomislav Nikolić. U radu još učestvuje u timu su premijer, 10 ministara, ambasadori najvećih hrišćanskih zemalja i Turske, više savjetnika predsednikovih, zatim sekretara iz više ministarstava da bi ceo taj rad bio koordinisan i objedinjen i naravno efikasan. Prva aktivnost koja će se dešavati je 17. januara ovde u Nišu, u Narodnom pozorištu, koncert hora Sretenjskog manastira iz Rusije i većina tih manifestacija će biti pod pokroviteljstvom obično jedne strane ambasade. Grad će učestvovati sa svojim delom, znači sa svojim proslavom, sa svojim programom i taj deo se ne kosi ni na koji način sa ono što će organizovati i finansirati Republika. U okviru onoga što će grad još dobiti je 120 miliona za pokrivanje 11.000 kvadratnih metara nalazišta Arheološkog parka u Medijani. Tako da nije poenta, ne završava se i ne počinje sve 2013. godine, treba živeti i pre i posle toga.